Gledajte našu Balkan televiziju, televiziju istine. Ovi ljudi što veruju da će biti bolje ako su oni vlast, pa ne mogu da bude ljut na njih zbog toga, oni samo ne znaju. Njihova svest je, njihova svest je tu. A gospođu, oni su to ne znaju, pa mislim, to je tako, šta? Vi njima možda kažete šta hoće. Da vam kažem, a zbog čega oni ne znaju? Pa mediji uopšte njih ne prikazuje. Kako? Opoziciju nikoga. A nikoga. A ja vas nisam vidio uopšte ni na jednom programu. Naša, jedino to i to su mi skoro rekli, ja to nisam znao. Jel imamo ovdje ekipu iz naše? Ima ekipa iz naše, bravo. Dobili ste najbolju reklamu. Napravite čikolo od ovoga i vrtite 300 puta. Na ovo što ja gledam, prvi, drugi, treći program. Nema, ne vas, nego uopšte opozicionare, nikoga. Ostanite uz nas.